Da. Ovo je bitno. Mama plače. Plače vezano za mene, plače, potresla se, znaš, ono, jer je ona jako vezana. Ja vidi mene svakog, zva ne majke. Da. Sve je okej. Šta kaže? Ništa, kaže. A? Ovaj... Da se ne svađam ni sa kim, da ne vređam nikoga, da ne radim. A šta kaže, je li dobro sve? Pa ništa, kaže, ja pitan kako si, ona kaže... Pa nešto mi zabila, čini mi se da nije baš najbolje, ali ono, znaš, neće da mi govori. Nebitno, izlazim za 6 dana, pa ću vidjeti sve šta kako. Plače, emotivna je, sve je sredila je stan, sve kako smo se govorili. Ti rekla šta za nas? Nije mi ništa rekla, samo mi je rekla da se ne sveđam ni sa kim, da budem lijepa i to je to. I rekla mi je da je emotivna, da je, znaš, ono, da je vezana za mene, da... Kako je rekla? Da je vezana za mene. Da se ne sveđam ni sa kim, da ne diram necu i pecu, da ne znam, tako mi je nešto rekla. Nije. Da, kaže nešto, oni te nisu vređali, nemoj da ih diraš. Nije ti ništa rekla za nas, za ovo? Nije mi ništa rekla, samo je plakala, kaže, vezana sam za tebe. Znaš koliko sam vezana za tebe, teško mi je. Naš. Vremeno će prihvatiti, da. Naravno, vratiti. Ali nije ništa loše rekla, ja sam i rekla, mama, vidjet ćeš da ja ovo nije nikad. Ja se nadam nikad. Da hoću. Ja sam rekla, rekao, mama, nemoj rekao da misliš da je ovo neki reality, nešto da se on podara. Rekao, mene stvarno voli, iskreno me voli. Normalno, pa vidi žena. Šta kaže ona? Ona kaže, dobro, sine, i plače, razumiješ sve vreme, ali ja nisam videla, ne znam zašto nisam videla. Stavila je prst na kameru. Pa žena nateklo. Stavila je prst na kameru, vidi se kako se pomerala. Plače, pa kako neće plakati čoveče? Ja malo fonosam. Ja plačem, druže, kad mi je rođena drugarina. Pa ne da mi se dete udaje. Neći, kod drži. Samo je nebo i sama... Drvo, volim te najviše na svetu. Ti si moje omiljeno drvo. Mama, volim te, nemoj ništa da se brineš. Vidjet ćeš da će biti sve u redu. Vidimo se za 6 dana. Neću se sađati ni sa kim mojih 6 dana. Svojim ga, hvala za čokoladu. Mama, samo još nešto da kažem. Volim te puno. Rekla sam danas, obratila sam se Ireni. Sutra ću ja kad dođem malo sebi da pričam. Pa da, mama plače, razumiješ. Kako je masana kurajk da pravi?